su svi. Da, počinjem. Kočević, mladi lepa glumica iz Kragujevca, gledala je svoje kolege iz Vranja. Šta misliš, Marija? Predstava je vrlo interesantna. Ja iskreno volim tematiku koja se bavi šta je to iza scene i kakvi su glumci, uopšte umetnici i kakav je to proces i šta se dešava iza. Ja sam vrlo zadovoljna ansamblom ovog pozorišta. Prvi put gledam predstavu ovog ansambla i baš sam zadovoljna. Baš je divna predstava. Hvala. Evo, dve drugarice gledale predstavu. Bilo nam je pozorište iz Vranja. Šta mislite, kakvi su vaši utisci o predstavi, o pozorištu, o samu? Bila je jako zanimljiva predstava, moderna predstava, jedna priča, da kažem, klasična i verno su dočarali taj međuljudski odnos u jednom kolektivu i ostavili jednu poruku i pojedincu i jednu kritiku društvu. A jako mi se svidjela saradnja sa drugarima Nežnim Daliborima. I što je interesantno, mislim da bi trebalo češće da uključujemo, mislim da se svi umetnici iz različitih grana združe i naprave ovako nešto, pa se i nadam da će njihovo pozorište da se oporavi i da će koliko toliko im pomogne. Naravno, tu uvek treba pomoć drugara. Želim vam dobro večer, ja sam glumac Čedomir Štajn, glumac ovog pozorišta iz Kragujevca. Želim da vam čestitam na večerašnjoj predstavi. Želim vam puno uspeha, nadam se da ćemo se opet videti i da će pozorište iz Vranja biti onako u velikom sjaju kako je od uvijek bilo.